Pjevačica Katarina Živković otkriva kako se osjećala kada je zaprošena. Pitaj, ja sve bih ti rekla, ljubim te, tuga te pekla, ne daj da nam ljudi kvare da. Katarini Živković izgleda da sve ide od ruke. I posao i ljubav sa manekenom i voditeljem Banetom Jankovićem. Lijepa Kaća trenutno se priprema za snimanje spota za numeru 9 meseci. Što se tiče 9 meseci, nisam je dovoljno promovisala i mislila sam da je možda ljudi nisu čuli. U stvari jesu i to mi je najveća sreća. Drago mi je zbog toga, reakcije su pozitivne i sad, eto, radimo na spotu. To će biti nešto zaista fantastično i neviđeno našim prostorima. Pa mislim, ja kad radim. Ipak, bilo je vremena i za predah, pa je nedavno sa svojim dragim obišla Kubu i Kanadu. Ne mogu konstantno da radim zato što se umorim, znaš, i onda kad mi se stvarno, onda, znaš, moram tako da napunim baterije, malo da putujem. Ovo putovanje je bilo divno, jednomesečno putovanje, obišli smo Kanadu, Kubu, vidjeli mnogo što šta. Što se tog putovanja tiče, nosim najpozitivnije utiske. Dok je pričala o svom proputovanju, primijetili smo da nešto sija na njenoj lijevoj ruci. Odoro sija, realno lepi mora da sija. Ja sijam, moja energija sija, duša, tako da i prste ne može da ne sija. Sija Kaća, kako i ne bi, kad ju je na Kubi zaprosio njen dragi Bane Janković. A pred kamerama Showbiz magazina svog verenika oslovljavala je sa gospodine. Prihvatili smo Kaćinu igru kako bi otkrili kako je izgledala veritba na Kubi. Taj gospodin je jako romantičan. I kao što sam već jednom rekla, ja sam mislila da romantični muškarci zaista ne postoje, da je to davno prošlo vreme, međutim, taj gospodin je objasnio neke stvari, a to je da romantika i dalje živi. Gdje sam mu ja bila zaista zahvalna i bila sam srećna kada se to desilo. Mislim, gospodinu zaista svaka čast. Da li je Kaća zadovoljna kako izgleda njen verenički prsten? Ovo su brilijanti, da. Sladak je, lepo mi stoji i gospodin je baš pogodio. Ipak, predosjetila je trenutak kada će je njen gospodin zaprositi. Mi žene imamo šesto čulo što se tiče tih stvari. Samo što, kao što sam ti rekla, ja sebe ne opterećujem time i ne razmišljam. Ali gospodin je bio jako romantičan, organizovao večer na plaži. Gde je mene zaista onako fasciniralo, to delovalo jako romantično i lepo. Zalak za sunca, večera, vino, sveće i tako dalje. I kada je gospodin ušao, u stvari ustao i pitao mene da ustanem, ja sam otprilike naslučivala o čemu se radi. Ali rekao sam sebi, Bože gospodine, pa mi se ne poznajemo, tako da, znaš, ali ipak jednostavno desilo se, da. Desilo se, da. A da li Katarina već priprema svadbu i kako zamišlja svoje vjenčanje? Što se toga tiče, ja sam mnogo jednostavna. Uopšte ne razmišljam o tome, spontana sam i uvek smatram da kad taj trenutak dođe, onda će se izdešavati mnoge stvari. Ali da ja sad nešto planiram, da ja nešto organizujem, organizacija mi je loša strana. Znači, apsolutno nisam u tom fazonu. Jednostavno, najbitnije je da sve što se radi bude iskreno i od srca. Kaća i gospodin, pardon, Bane, sigurni su u to da će njihova svadba biti jedno veliko narodno veselje. Voli ta tradicionalna veselja, trupke. Trupke. Međutim, ja sam tako da smo se tu pronašli. Čestitamo vjerenicima i naravno, čekamo poziv za svadbu. Pošto Bane zbog obaveza nije mogao da pravi društvo Kaći ispred kamera Showbiz magazina, Kaća je riješila da na kraju intervjua pozdravi svog dragog gospodina. Mi smo joj to naravno i omogućili. Veliki pozdrav gospodinu. Ćao gospodine.